Zašto su video igrice loše i zašto bi trebao život da gledaš kao video igricu? Video igrice su najgora moguća stvar koju možda radiš, posebno ako nisi uspešan. Šta je čitava poenta? Ako igraš video igricu, ona isisava tvoju energiju i tera te da se osjećaš ispunjeno kao da si nešto uradio. Naprimjer, igraš Counter Strike, igraš League of Legends, nebitno je, pobediš 20 partija za redom, osjećaš se ispunjeno. Međutim, istrošio si svoje vreme, iskrivio si kičmu, ugojio si se vjerojatno, nisi bio fizički aktivan i ništa zapravo korisno nisi odradio. Međutim, tvoj mali mozak ti kaže, danas je bio dobar dan, pobedio si. A zapravo ništa nisi pobedio, ništa nisi uradio. Jednostavno, igrice prave lažnu realnost mladom čovjeku da je nešto uradio u životu. I to je jedina loša stvar kod video igrica i zato nikom ne preporučujem da ih igra. Naravno, loša stvar je gubljenje vremena, krivljenje kičme, ali najgora stvar je upravo taj osjećaj ispunjenosti. Isto i kod pornografije. Znači, osjećaj kao da si ti nešto uradio, ti zapravo ništa nisi uradio. Sediš u svojoj stolici i neki drugi muškarac ima odnos sa devojkom koju bi ti želeo, neki drugi muškarac vozi auto koji bi ti želeo, dok ti sediš, grbaviš kičmu, igraš igrice i gledaš pornografiju. Čitava poenta je da ako zaista želiš da napraviš neku razliku u tom životu, ostavi video igrice, ostavi pornografiju, sve stvari koje te vode ka tome da imaš lažni osjećaj ispunjenja. Jer Bog je bukvalno čovjeku napravio to da se osjeća ispunjeni kad nešto veliko postigne, se obraduje. I car Solomon je to mnogo lepo rekao. Čoveku, bukvalno dok Solomon nije znao za Isusa, nije znao da će postati drugi život, duboko je bio uveren u to da po smrti nema ništa. I on je sam rekao, šta ovom čoveku, bukvalno šta čoveku znači u ovom životu? Ode i dođe kao vetar. I to je jako lepo rekao. Tako da razumi da ako želiš da išta uradiš u životu, da ili napreduješ, moraš da razumeš da, naravno, kao što je Solomon, nije znao jednostavno za Isusa, ali moraš da razumeš da moraš da napustiš stvari koje ti prave lažnu realnost i lažnu sliku u tvom životu. I to je jednostavno stvar koja je malo pogađa. Ja sam bio taj dečak, koji je pre kad išao u osnovnu školu igrao po cijel dan igrice. Sećam se da sam jednu novu godinu igrao igrice do 3-4 ujutru, ono nenormalno puno sam igrao, s drugarom jednim Matom, pozdravljam ga ovom prilikom, ne znam da li on, ne viđam ga, ne znam tog dečka, ja sam otišao u jednom smeru, on otišao u jednom smeru, a gledaju video, eto, pozdravljam ga ovom prilikom, a da ne vjerujem da on gleda ovaj video, ja mislim da on još uvijek igra igrice. Ali na svu sreću, ja sam otišao nekim drugim putem i molim sve ljude koji gledaju moje video da ne izaberu taj put kao što je moj drugar otišao, već izaberu možda neki put kojim sam ja otišao, ali mislim da će tako biti mnogo uspješniji. Nažalost, evo ja mislim da dan današnjeg igra igrice po cijel dan, a bio sam isti kao on. I bio sam isti kao ti. Bio sam mali, debel, iskriveni dečak koji je igrao po cijel dan igrice. To mi je bila jedina stvar koju sam radio. Ja nisam znao za bolje. Tako da razumi da bio sam mnogo ocepljen, nisam znao kako da komuniciram s ljudima. I zato mi je mnogo drago što pravim moje videe, jer pričam mlađoj verziji sebe. I to me onako baš obraduje. Jer znam da ću pomoći tebi koji gledaš ovaj video, jer znam u kakvoj si koži. Ja nisam neki lik koji gleda sa nebesa i kaže, aha, ti si budala, ti si debil. Ja sam neko koji je bio tu na nivou kao ti, ispod tog nivoa, i koji zna koliko je teško. Koji zna bukvalno koliko je teško kad te svi izbjegavaju, kad te svaka devojka ispaljuje, kad te devojke nazivaju ružnim imenima. Ja znam kako je to. Nije, ja nisam neki sa vrha, ne. Ja vrlo dobro znam, jako me nerviraju neki dating coachevi, ljudi koji pričaju ljudima sa vrha. Koji ne razumije kako je biti ispod dna. Znači ti si možda na dnu, ja sam bio ispod dna. Tako da potpuno te razumijem. E, teško ostaviti video igrice, ali reci sebi, ja sam muškarac. Ostavi video igrice. Jednostavno samo onaj glupi savjeti od žena. Jaj, pa treba umereno ostavljati. Ne, odmah ostavi video igrice. Samo ih šutni. Ostavi ih odmah. I kreni da radiš na sebi. Jer samo ti si jedini koji možda izmeni i promeni svoj život. Ali jedini, ne postoji niko drugi ko će uzeti odgovornost za svoj život osim tebe. Tako da, ustani s ove stolice, uzmi, treniraj, radi nešto što te može približiti tvojim ciljevima. Uzmi papir i olovku, ne znam, nađi papir i olovku, uzmi notepad, otvori i napiši, želim da imam, ne znam, devojku, najlepšu devojku, želim, nebitno koje ciljeve napišeš, i napiši stvari koje svakodnevno možeš da radiš da ih ispuniš. Daću ti primjer, želiš najlepšu devojku, šta treba da imam da bi imao tu devojku? U redu, realno, treba da voziš dobra kola, treba da lepo izgledaš, treba da imaš dobru frizuru, treba da budeš čist i uredan. Ok, kreni, znači pišeš sebi, krećem u teretanu, vežbam 6 puta nedeljno, krećem da učim kako napraviti novac, krećem da budem samuvereniji muškarac da bi uopšte prišao takvoj devojci, znači krećem da gledam Iline vide, krećem da idem u teretanu, krećem da svaki dan učim malo po malo tome kako napraviti novac, krećem da se družim s ljudima koji već prave novac. Već imaš dobru listu stvari koje možeš da kreneš da radiš umjesto igranja video igrica. Već imaš vrlo dobru listu.
Znači, već si krenuo onako da dosta, dosta dobro radiš i napreduješ. Kad imaš tu listu, kreni svakodnevno da ispunjavaš. Ne bitno da li je to 10, 5, 10 minuta i štikljeri stvari iz te liste svaki dan. Danas sam čitao knjigu 10 minuta, danas sam slušao ili video 20 minuta, danas sam ovo, danas sam ono. I svaki dan ćeš vidjeti mali progres. Za 2 godine bit ćeš neprepoznativ ljudima iz svog okruženja. Neće te prepoznati. Kad bi otišao i vratio za 2 godine, reći će, ko je ovaj čovjek? Ko je ovo? Ja njega ne poznajem ovakvog. Tako da ako želiš zaista da napraviš neki impakt u ovom svijetu, ako želiš neku promjenu da napraviš, budi taj koji uzima odgovornost i bit ću ponosan, ali bit ću zaista ponosan, da kažeš jednog dana, mene je jedan Ilija s YouTube, on me je naterao da budem ovakav. On mi je pomogao da budem ovakav, ja sam dao svoju silu, ali on me je motivisao. Ali ne ostani na motivaciji, već budi disciplinovan. Ne ostane nikad na motivaciji. I disciplina je jedina stvar koja može tebe od deteta napravi muškarca. Tako da pogledajmo video disciplini, garantujem da će ti pomoći. Ako ti zaista potrebna neka veća pomoć, javi mi se na moj Instagram ili na moj email za konsultacije, ti mogu mnogo više i mnogo bolje pomoći. Cena konsultacije je 50 evra pola sata za sad, dok ne poraste cena. A ako ti je potrebna neka veća pomoć, imaš moj email, to sam ti već rekao, Instagram. Ako ti je potrebna isto pomoć, ali besplatno, preplati se na kanal, imaš naš Discord server, tu nekad odgovorim na poruke, tako da eto. Tu sam da pomognem koliko budem mogao, želim ti sve najbolje u tvom ličnom razvoju, preplati se na kanal, lajkuj video i podeli ga nekom kojem bi značio.